Vanja, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. Nalazimo se ispred galerije Čedomir Krstić. Moja sagovornica ovog jutra je direktorka galerije Radmila Vlatković. Direktorka, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro svim gledalcima. Galerija je pre nekoliko dana objavila tradicionalni konkurs za narednu izložbenu sezonu tokom 2019. godine. Do kada je ovaj konkurs otvoren i osim autorskih izložbi namenjen je i drugim, odnosno grupnim izložbama? Svakako, pa svake godine otprilike u maju mesecu galerija raspiše konkurs za narednu izlagačku godinu, ovog puta za 2019. godinu. Već imamo desetak prijava i to je neka naša praksa, dakle za pojedinačne autore, za kolektivne i tematske izložbe, zatim zaseda umetnički savet i mi već imamo na neki način gotov program u septembru mesecu. U septembru će i zasedati umetnički savet i doneti odluku koje će izložbe biti u 2019. godini. To je neka dinamika koja je neophodna upravo da bi se umetnici adekvatno pripremili za nešto što će biti u našoj galeriji. Dakle, konkurs je, završit će se 15. septembra i do kraja septembra znaćemo koji će izlagači biti u 2019. godini. Da, eto, sada ste rekli, već imate desetak prijava, veliko je bilo interesovanje i minulih godina autora iz cele Srbije za upravo izlaganje u galeriji Čedomir Krstić. Da, mogu da kažem sa ponosom da naša galerija zaista ima veliki rejting uopšte u tom likovnom svetu Srbije i veliki je broj zainteresovanih, otprilike negde stotinak se budu prijavili, međutim mi možemo fizički da prihvatimo negde 20 izložbenih postavki, tako da je selekcija rigorozna, umetnički savet je stručan u tom pogledu i mislim da ćemo i naredne godine doneti valjan program. Šta se najviše gleda kada se odlučuje o tome koje će izložbe biti deo izložbene godine u galeriji? Pa prvenstveno kvalitet svakako, ali i raznovrsnost. Pokušavamo da, znači, naša publika jednako doživi i sliku, i skulpturu, i mozaik, i crtež, grafiku, dakle svi mediji da budu na neki način prisutni i to je nešto što je i edukativna strana galerijskog prostora, a svakako kvalitet je ono što je prvenstveno. Dakle, gleda se slika, autor, njegova biografija umetnička i sve to ima, prvenstveno imaju pristup akademski slikari i umetnici, a iza toga i neki projekti koji zaista zaslužuju pažnju što se tiče tematskih i kolektivnih izložbi. Ono što jeste negde specifičnost i ovih, da kažemo, prvih šest meseci ove godine u Pirotskoj galeriji jeste da je bilo mnogih mladih autora koji su izlagali mnogima i nekima od njih je upravo izložba u galeriji Čedomir Krstić bila prva samostalna izložba. Kako ste zadovoljni sezonom do sada? Pa prosto čini mi se da je veći broj prijavljenih mladih umetnika koji tek stupaju na likovnu scenu. S jedne strane to je dobro, treba im pružiti priliku, treba i oni sami sebe da sagledaju u jednom takvom prostoru. Desilo se tako i Dragana Grujičić i evo Jelena Milovanović, da to su mlade autorke, ali koje imaju, da kažem, jednu referencu. Ja jesam zadovoljna, treba pružiti mladima prostora, na kraju to je prostor koji može da zadovolji već profesionalce i one na početku likovne scene. Evo, trenutno je izložba mladih dece autora predškolskog i školskog uzrasta, dakle jednom godišnje treba pružiti priliku i njima. Prošle godine smo imali vrhunske umetnike iz Akademije nauke i umetnosti, naredne godine ćemo imati opet, pošto oni na dve godine rade neke tematske izložbe i dakle to je prostor gde svako može da pronađe sebe, gde mogu da budu komentari svake vrste, ali svakako je neki likovni utisak i doživljaj ono osnovno.
Da, i ova izložba koja je u toku pokazuje i to da su vrata galerije otvorena i za najmlađe stanovnike Pirota. Pre dve godine su kineski umetnici izlagali u Pirotu i možemo da kažemo da će to biti i ove godine i da je to svojevrstan nastavak saradnje. Pokazalo se da je to zaista bila uspešna saradnja. U tom prilikom je bila izložba Balkanska impresija. Sada će 18. juna biti izložba Join Fan, to je, da kažem, pirotska snaja koja živi u Hong Kongu. Imaće svoju samostalnu izložbu, a već krajem jula meseca vajari iz oblasti Makao, takođe iz Kine, imaće prilike da pokažu našoj javnosti ono što oni stvaraju, da napravimo neko poređenje, komparaciju našeg stvaralaštva i njihovog, i to je zaista jedna prava prilika da sagledamo nešto novo i drugačije. Tako da mislim da je to jedan dobar potez, s obzirom da postoji ta međudržavna saradnja. Ovo je put svile, Hong Kong, Beograd i Pirot, to nije mala stvar, doći i preći toliki put i pokazati našoj javnosti nešto sasvim drugo. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i očekujemo i druge postavke do kraja godine u galeriji, kako i predviđeno planom i programom za ovu godinu. Svakako, bit će dosta dobrih izložbi do kraja godine. Hvala još jednom. Hvala i vama. Eto, čuli ste, dakle, ono što prvo sledi u galeriji jeste 18. juna počinje prva izložba kineskih umetnika, potom još jedna, radi se o vajarima koje će biti tokom leta. Da kažemo samo da galerija radi od 1981. godine do 1993. radila je u sklopu Muzeja Ponišavlja, od te godine je samostalna ustanova kulture, a pod imenom Galerija Čedomir Krstić radi od 1999. godine. Vanja.